nađajnika, samo jedna će pobediti, a mi ćemo videti da li je ovo uvod u dramu ili rešenje današnje igre. Nađajnika pri rezultatu 7-6 za crvene. Devojke, 3-4! Može li biti ubica favorita? Jeste izgubila od Nevene, ali je pobedila Sumeju. Sa Nikom važe neka druga pravila. Sa Nikom možda ni nekim muškarcima ne bi bilo lako. No, grabe devojke napred, prelaze poligon, već su ga ispitale, već su ga prošle. Pada Nika, ali pravi i gužvu u saobraćaju. Nađa ne posustaje, kida napred. Stefan sugeriše. Sada dolazi do preokreta. Nađa prva pronalazi lopticu, pravi razliku, ide po drugu lopticu. Rilja ovu piljevinu Nika, ne ide joj. Ne uspeva da nađe svoju lopticu. Sada dobija instrukcije od dečaka, Nađa, Nika, mnogo sada kasni. Ukoliko Nađa uspe da postavi kapice dovoljno brzo, imaće prednost gađanja. U ovom trenutku Nika pronalazi tek drugu lopticu. Rilja Nika i dalje, slaže kapice Nađa. Nađa je ostala na jednoj kapici, postavlja loptice, postavlja i kapice. Nađa za pozivni broj 381. 381 ili... prva loptica u golu! Ide li druga loptica? Ide! Ide, ide, ide! Ide Nađa za pobedu i pozivni broj 381, 382. Crveni pobeđuju 8-6. Si na kraju do dva, bravo. Bravo. To je kuglanje. Neka, volim vatrene stoliče, na mene što vole bez granice, volim žene, lavice. Može. I to sam rekao ovih zadnji put, nisam ja tebe mogao nominira, pa sam njega samo mogao. To da sam njega, sve što tebe stavio. Jer sljedeći put možemo tamo u meni. Jednostavno kao... Ja sam se s Ivanom dogovorila, ona će dati meni glas, ja njoj. Jel želite tak, da znate, ako... Ha? Mislim da svi skupa pričamo. Ma ne. Ja nisam za dogovornik svakog glasa. Ne za dogovornik smi. Ne za takav dogovornik. Miran kogoda glasa za mene. Ali mislim, ja se slažem s tom tvojom teorijom. Svako svoje. Je dobra. Da. Ne bi ni tu pričali. Nećemo ovde pričati o tome. Nismo sva rezultatim, pričat ćemo o razgovoru na dvije minute, nećemo o tome ovde pričati. Ozbiljno. Deo, ajde sad razmišljajte o porodici koga ćete čuti. A znam su me, ali dobro. Ajde. Razmišljam, ali ne mogu to da... Novi dan, nova igra. Sada se kolo sreće malo okrenulo. Crveni uspešniji i crveni duži poziv kući. Naravno, ne idete ni vi kući praznih ruku. Dobit ćete taj poziv, to duše u trajanju od 2 minuta. Crveni, ko dolazi po totem plemenskog imuniteta? Pretpostavio sam, bilo je lagano to shvatiti. Izvoli. Aj sad probaj. Evo ga. Crveni, hop na poziv. Plavi, čeka nas. Borba za lični imunitet. Izvolite. Hvala.